Igrači sigurno, sigurno ovde je dobra miazma bačena, ali Stefan Nikolić solo ovde tenkuje. Nece tu uhvaćen od strane Ksani, ali nema Ksani dovoljno damage. Odličan shockwave ovde. Hamzonija pravi dosta problema. 3 kila već za sigurno, sigurno. Pašće iz Eka. Ovo su 4 kila za ekipu sigurno, sigurno, koja nišće ga ponovo uspeva da napravi nešto. Pauza je trajala kratko ovde, pogađa Dead Sentence na Darkraju, ali neće to ispratiti, tu je sada sa Elastic Slingshotom ušao kontri. Evo ga te kombo! Bačen ulti, ali kombo pogađa samo Gragasa, Gragas koji pada jako ulazi i Megagrad! Kakav kombo ovde Darkraja sa Morganom i brišu celu ekipu Crvene Zvezde! 4 kila ovde za... Aziru, ali povećan range basic attack, tako da... Evo ga. Ovde 212 pogođen, ali vraćeni po Turet. I Baksauer i Zeka koji pada jako lovo. Turet je šeš, šta će biti dovoljan. Zeka pada, Baksauer spušta. Hamzoni spušta Baksauer, jako lovo Q. Neće biti dovoljan, vratio se na Seku, ali ipak Hamzoni uzima solo double kill ovde. Neverovatna igra kroz cijelu.